Ponovo smo u studiju radio televizije Puls. Vi dalje pratite jutarnji program u živo iz studija u Šilovu. Sa nama je jutros novinarka Medija centra Katarina Marinković. Katarina, dobro jutro. Dobro jutro. Gledaoci TV Pulsa, poznati ste po tome što već godinu dana se bavite najvećim problemom na svetu, a to je korona. Naime, vi ste i autor TV serijala Heroji u doba korone. Šta ste naučili u životu i novinarstvu od izbijanja pandemije? Pre svega hvala na ovako divnoj najavi, ali ja sam samo jedna od onih koji se bave ovim, kako kažete, trenutno najvećim problemom na svetu. Što se emisije Heroji u doba koronavirusa tiče, radim je nešto manje od godinu dana, tačnije od juna meseca i to je emisija, jednočasovna emisija zapravo sa dva gosta u studiju i emituje se svakog drugog petka. Mi smo na početku zime imali jednu malu pauzu, međutim pre par nedelja smo ponovo nastavili sa radom. Što se tiče vaših pitanja, šta sam naučila o životu i novinarstvu od izbijanja pandemije, mogu da kažem da se nadam da smo svi mi nekako naučili, mada smo to možda i pre znali, ali da je zdravlje zapravo najbitnije. I tek onda kada dođemo u jednu ovakvu situaciju, shvatimo koliko je naše zdravlje bitno i da je ono nešto što je najvrednije čoveku i da moramo uvek da vodimo računa o svom zdravlju, jer smo eto svedoci šta se sve događalo i šta se događa u ovih godinu dana i da ljudi, neki nama dragi ljudi, rođaci, prijatelji, poznanici i oboljevaju i umiru od koronavirusa. Tako da, eto, mislim da smo shvatili da je zapravo zdravlje najvažnije. Što se posla tiče onoga šta sam naučila u novinarstvu, pa ovo jeste neka vrsta krizne situacije i gde mi novinari moramo sa posebnom pažnjom da obavljamo svoj posao, jer je ovo situacija gde se bukvalno radi o zdravlju i životu ljudi i mi jednostavno ne treba da imamo taj luksuz da grešimo, što bi možda ne u nekim beznačajnijim situacijama grešili, mada posao novinara naravno da nikad ne grešimo i da javnost obaveštavamo pravovremeno i tačno o događajima, pojavama i slično. Tako da naučila sam mnogo toga, od toga da svaku informaciju dobro proverim pre nego što je objavim, do toga da je uloga medija veoma značajna, posebno u ovakvim situacijama kao što je, kriznim situacijama kao što je ova sa pandemijom koronavirusa. Naš narod kaže, obično na muci se poznaju junaci. I vaš TV serijal otkriva i predstavlja heroje u doba koronavirusa. Kada bi bili u prilici da budete u žiriju za dodjelu nagrade za najplemeniti podvig tokom pandemije, za koga biste glasali i zašto? Pa zavisi ko bi bio u konkurenciji, ali svakako one koje bih ja predložila da budu kandidati su svakako pre svega ljudi i koji su u ovoj situaciji, ljudi iz različitih etničkih zajednica koji su u ovoj situaciji bili solidarni. Znači, nebitno da li je neko Rom, Albanac, Bošnjak, znači svi oni koji su eto pomagali drugima u ovo vreme pandemije. Mi takve primere imamo ovde na Kosovu i kroz i u mojoj emisiji je bilo takvih primjera. Zapravo, evo, nevladina organizacija Link iz Severne Mitrovice je pravila zaštitne vizire i napravila oko 15.000 zaštitnih vizira koje je delila po čitavom Kosovu. Zatim su žene iz Severne Mitrovice pravile zaštitne maske koje su delile i u Južnoj Mitrovici i u srpskim i u albanskim većinskim sredinama. Naravno, tu su i volonteri koji su pomagali ljudima, koji su delili humanitarnu pomoć, tako da, i koji su dali zapravo doprinos u nekom vidu borbe protiv pandemije. Tako da, eto, svi oni koji su, ne znam, uložili i svoje vreme i svoj novac i dali doprinos borbi protiv koronavirusa. Reci nam, kakve su bile reakcije stručne i šire javnosti na to što vi radite?
na vaš rad zapravo. Da, pa kad je u pitanju, kako kažete, stručna javnost, ja tu pre svega mislim na svoje kolege novinare i od mnogih od njih sam zapravo dobila podršku koja meni zaista jako znači, s obzirom da se novinarstvom bavim tek nekoliko godina, tačnije 3 godine, i da je ovo, da tako kažem, moja prva autorska emisija, gde na samom početku i nisam bila baš sigurna kako će sve to da izgleda, kako će biti prihvaćeno u javnosti i da li ću moći da se snađem sa 2 gosta u studiju. A što se šire javnosti tiče, odnosno publike, i tu sam na neki način pozitivno iznenađena, prijetno tim velikim brojem poruka podrške od gledalaca, jer ova emisija se emituje na 4 TV stanice. Jedna od njih je vaša televizija, televizija Puls, zatim televizija Herc u Štrbcu, televizija Mir u Leposaviću i radio televizija Kim u Čaglavici. Također možda se prati i putem interneta, tako da zaista dolazi do velikog broja ljudi i uglavnom dobijam pozitivne komentare. Samo mi, odnosno novinari, znaju koliko je naš zanat težak i stresan i u redovnim prilikama. A koje su bile specifične teškoće vašeg rada tokom same korone? Da, pa pre svega je specifično to, kao što ste rekli, da pored naših redovnih poslova koje smo obavljali, mi smo eto imali tu neku dodatnu temu, zapravo temu koronavirusa, kojom smo morali da se bavimo, i to je bio nekako dodatni posao. Ali teme, mislim, poteškoće su zapravo od izbijanja pandemije, odnose se na nedostupnost sagovornika i na kršenje tog zakona o upotrebi jezika. Znači, mi na određenim konferencijama od određenih institucija koje su u ovom trenutku bile zaista bitne, nismo imali prevod. A što se tiče te nedostupnosti sagovornika, tu mislim pre svega na srpske sredine, mi smo imali problem da predstavnici zdravstvenih institucija, i to je zaista zabrinjavajuće, su od početka pandemije zaista zatvoreni za medije. O političarima da i ne pričam, oni i pre pandemije, mislim na predstavnike Srba, nisu dostupni za izjave niti dolaze u emisiji, ali evo ponavljam da je zaista zabrinjavajuće to što predstavnici zdravstvenih institucija u srpskim sredinama nisu otvoreni za medije. Kada govorim o centralnom Kosovu, mislim na kliničko-bolnički centar Priština i na direktora kliničko-bolničkog centra, ali i na pojedine lekare COVID bolnice koji jednostavno ne žele da sarađuju sa medijima. To je svakako greška, jer oni su ti koji zapravo treba da budu non stop u medijima i koji građanima treba da pružaju informacije i da dele savete i da odgovaraju na naša pitanja, ne zbog nas lično, već zbog zapravo građana, jer eto mi smo ta neka spona između tih institucija i građana. Da, svakako bi to trebalo da bude tako. Kako ste se razgovarali sa vašim kolegama, snimateljima, montažerima, dok ste pravili priče i sa zdravim i sa zaraženim ljudima? Pa da, u našem poslu je timski rad nešto što se podrazumeva. Niti ja mogu bez snimatelja i montažera da napravim neku priču, niti oni to mogu bez mene. I ono što mogu da kažem je da smo zapravo na prvom mestu srećni zbog toga što je u našoj redakciji samo jedan kolega imao koronu. Srećom sve je to prošlo bez nekih težih posledica i problema. Mislim, svakodnevno se izlažemo riziku i ja i snimatelji i čitava ekipa. Tako da opasnost od zaraze svakako postoji. Mogu da vam ispričam evo jedan događaj koji se desio pre 10 dana. Mi smo kasno u ponoć pratili jedan događaj, zapravo pljačka kuće je bila u pitanju, gde je bilo oko 10 ljudi, ljudi koji su opljačkani, njihove komšije, rođaci, i sve je to trajalo sate, 2, dok je policija vršila uviđaj, i mi smo tu pričali sa tim ljudima, uzimali izjave, i sutradan smo zapravo čuli da je jedan od ljudi, to u toku noći su mu se javili simptomi i sutradan je on bio već pozitivan na koronavirus. Tako da, eto, opasnost postoji, normalno, jer smo svakodnevno na terenu sa ljudima, ali zato je zaista jako bitno da poštujemo te mere koje su propisane od strane nadležnih institucija, da nosimo maske, i eto da u tom slučaju mi možda nismo nosili maske, nismo poštovali te mere, mi bismo se možda i zarazili. A kojim se još pričama bavite u Medija centru, odnosno šta su za vas lično, pored ovog, bili najvažniji programi?
Da, pa bavimo se i dnevnim aktuelnim događajima, zatim istraživačkim pričama. Mi smo nedavno, evo pre par dana, radili priču o upotrebi romskog jezika u opštini Gračanica, gde je romski jezik jedan od službenih jezika. Nedavno smo imali priču i o stanarima zgrade u Lapljem selu koji više od 10 godina nemaju ugovore o stanovima. Radili smo priču o nevladinim organizacijama koji su odustali od para u opštini Gračanica koje su bile namenjene za borbu protiv korone. Zatim smo imali jedan serijal o znamenitim ličnostima čija imena nose ulice širom Kosova i ta emisija se zove Ko su naši velikani i to je emisija formata od 10 minuta gde smo predstavljali i albanske i srpske znamenite ličnosti. Slobodno mogu da kažem da je to dobra emisija s obzirom da može da se emituje i za godinu, dve i da je nekako edukativno informativna emisija gde možda ljudi mogu da se dodatno informišu o nekoj ličnosti, da steknu neko novo znanje ili ako su nešto već znali da čuju neku novu zanimljivost. Tako da, da, radili smo i jedan serijal o kulturno-istorijskim znamenitostima i turističkim potencijalima u pojedinim opštinama sa srpskom većinom na Kosovu, Novo Brdo, Gračanica i Leposavić, gde smo predstavili to naše kulturno nasljeđe i turističke potencijale. Tako da u principu posla ima. Sada u narednom periodu ćemo organizovati i nekoliko debata na aktuelne, društveno aktuelne političke teme koje nismo organizovali proteklih godinu dana i više zbog celokupne ove situacije sa koronom i tih mera zbog ograničenog broja ljudi u zatvorenim prostorijama. Za one koji nisu pogledali vaše emisije, pretpostavljam da mogu da ih nađu na društvenim mrežama. Kako je najjednostavnije da ih pronađu? Pa da, kao što sam rekla, emisija se emituje na 4 TV stanice, televizija Puls, vaša televizija, Herc, Mir i Kim, ali pored toga mi emisiju emitujemo i uživo na Facebook stranici Medija centra i na našem YouTube kanalu, tako da, eto, potrebno je samo da na Facebooku ukucate Medija centar Čaglavica i tamo ćete pronaći emisiju nedeljom, zapravo petkom u 21 sat uveče gde se emituje uživo. Tu možete da vidite sve ostalo, ovo što sam već pričala, šta mi radimo, ali i na našem YouTube kanalu, kao što sam rekla, Medija centar Čaglavica i tamo možete pogledati emisiju i sve ovo što sam već pričala, što mi inače radimo. Je, super, odlično. Inače, jel gledate televiziju Puls i jel se gleda naša televizija na centralnom Kosovu? Šta mislite o našem programu? Pratite li naš sajt, imate li možda i neki savjet za nas? Da, vaša televizija se gleda na centralnom Kosovu jer je ona u kablovskom sistemu i pravo da vam kažem, ja inače iskreno slabo gledam televiziju, ali kad imam vremena pogledam vaš dnevnik jer je to zapravo jedino mesto gde ja mogu da se informišem o nekim temama koje se dešavaju ovde u kosovskom Pomoravlju. Vaš sajt pratim redovno, otvaram ga nekoliko puta dnevno kao i neke druge sajte, jer je to zapravo moj posao. A što se savjeta tiče, ipak ja nemam toliko iskustva da savjetujem. Eto, pre bih ostavila vama da vi mene posavjetujete i da date neki savjet, ali u svakom slučaju sviđa mi se vaš program i vaša televizija ovde, koja je, čini mi se, jedna od najopremljenijih srpskih televizija na Kosovu i želim vam da nastavite dobar program kao što ste i do sada i nadam se da ćemo i u budućnosti sarađivati. Sigurno. Ja se, Katarina, najiskrenije zahvaljujem što si bila gost u jutarnjem programu Radio Televizije Puls i želim ti naravno svako dobro i puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama na pozivu. A vi, poštovani gledalci, ostanite i dalje sa nama. Brzo se vraćamo.